seljak i to kod nas je daj mi Bosa, nemam, kaže seljak, od njega gomila lubenica i dinja. Kako nema, šta ti ono, to je naš srpski grašak i buranija. Tako je nadmašio Amerikanko. Proći. Dobro, kakvi ste mi viđaci? Loši, ovo. Mi ćemo bolje, znači, mi ćemo bolje. Hoćemo kako ovo. Hoćemo biti bolji. A učitelj će biti bolji. Neće ni oni. Slušaj, ti ličiš na jednu malu Katerina iz Valjeva. Ko je to? Katerina iz Valjeva, 3 godine. Teraju je tata i mama, došao zet u kuću. I dobili Katerinu. I teraju je sada tata i mama rade da ide u vrtić. Katerina ne da deda i baba je podržavaju. Katerina plače neće. I drž ne daje, ali mora da sluša roditelje. Ne mogu deda i baba da budu jači. Krenula prvi dan, vratila se plače. Drugi dan plače. Treći dan dotrčala sva vesela. Prestala da plače. Šta je bilo? Neko je dete da u vrtiću zaplakalo i sva deca u plaču iznula. I ja izađem ovako i kažem, učiteljicu što ovo ne raspuštaš, kakva je to škola u kojoj i raspustili i došla Katerina sva radost. Takav si ti. Kako se zoveš ti? Jože Mutavi, ja sam Dasa Mutavi. A ovo je isto Mutavi, pa ne Joci se, pa ne Joci se. Ovo je isto Mutavi, ja neću da priznam. To je za decu. Mnogo mi je milo što je ovoliko dece danas, što sam ja našao svoj dušu. Ne možeš se porazumeti. To ti je sve. Da bom. Jer često dolazite ovako? Šta je to voda? Ja imam gde sam prsko decu vodom i to sa drevom. Su bile ove iz Olmilija. I one urade u mozaik, pa pošalju. Kako zec prska decu. Mnogo je nesačno da mu ljub decu. Ko je od vas? Sad ćemo diskusati. Ko je čovek otkinuo rep i zec sada? Zašto si mu otkinuo rep? Ide noću i grize zube deci. Evo meni. Komu je otkinuo rep? Da, vratite čovjeku rep. Evo i tebi. I meni. Pa vidiš i tebi da mogu. I znaš šta mi kažu deca moja u tebi? Što kažemo deci da ne piju kafu, porasti rep. Moja unuka Milica pijemo kafu, pije kafu, mala. Milice, ne pij kafu, porašiti rep. Reko, ja sam već 2 osrta. I sad. Ova moja deca, kada kaže, vratite zecu, red, prebit ću vas. Neka gospodin pije kafu, ću mu porasti rep. Eto kako su deca. Mnogo su meni. Ali ovo je stvarno bilo, rekao sam u Trebinju, neću više da vas bijem. Jure za mnom, Vladika, udri me, ja nisam dobra, nisam dobra. Šta da radim? Zapo sam u nedođu. Pa ću porasti rep. Ne znam šta znate da pevam. Ja ću jedno da otpevam. Znate šta kaže naš deda Patrijak? Kad sam bio kod njega u bolnicima nekoliko meseci. Kaže, svetosti da kažem ovdje pred doktorima i sestrama, vi znate kako ja pevam bolje od vas, a on kaže, i tačnije. Sad ja počnem da pevam i kažem doktorima i sestrama, ja sam negdje 7. do 9. pevač na svetu. A on kaže, Patrijak, molim vas, da li nisi rekao Boga video s kog si kraja broja? Eto šta mi radi Patrijak. Ja pričam, sad on ne može, ali kad je dolazio, pričam deci da ja imam 3,5 godine. A on, molim vas, evo Patrijak, kako će mu raditi? Deco, ne verujte mu, meni je to isto pričao i prošle godine. Je dozvoljeno da tako priča Patrijak, da meni kvari. Deda Patrijak. Pesma. Naučimo. Ja sam mali patak, repić mi je kratak, a kljun mu je žut, pošao sam na put. Ja lagano stupam, tako 1, 2, idem da se kupam i pevam, šta? Ga, ga, ga,
Tako ga. Eto. To je pesma koju sam ja naučio, a vi? Možemo da čujemo pesmu. Mora da neku pesmicu, ne može tvoja, ne može. Mora neka pesmica, dede. Da čujemo pesmu. Stave, čujemo pesmu. Da čujemo pesmu. To je Magare. To je Magare. Kako beše ona? Bravo, Magare. Kako ono? Zekane. Napis ti nekaj. Dakle, ovake dece nisam nigde vidio. Ovo je kao u Trebinju. Ja moram da pravim spisak. A ne može kad hoće, nego na spisak da ih bijem. Ne, nemojte to, ozbiljno govorim, nemojte to. Ljudi, čovjek kaže da, pa nema tu. Nema tu kod mene. Vidite ove ovdje, studente. Ljudske moje, ajde moram ja da putujem, idem malo da dešavim. Ne damo.